muziku, tu sam slobodan, poprilično. Ima nekih ograničenja, porudžbina, ali to su i dalje sitna ograničenja prema onom šta to sve imaju moji kolege koji se ne bave umetnošću, moji prijatelji. Oni nemaju gde da pobegnu. Meni je ovo poprilični azil i poprilična oaza umetnosti. Zoran Erić je jedan od naših najznačajnijih kompozitora savremene klasične muzike. Njegov opus obuhvata različite muzičke žanrove komponovane za brojne ansamble i soliste. Posebno mesto u Erićevom stvaralaštvu zauzima muzika za pozorište i film. Za svoje dela je dobio veliki broj priznanja, među kojima su Oktobarska nagrada grada Beograda i Mokrančeva nagrada koju je dobio čak 3 puta. Dobitnik je Sterine nagrade i nagrade Grad teatar za pozorišnu umetnost. Dugogodišnji pedagoški rad je takođe obeležio njegovu karijeru. Predavao je na katedri za kompoziciju i orkestraciju Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Držao je međunarodne majstorske kurseve po pozivu u Londonu i Atini. Bio je prodekan Fakulteta muzičke umetnosti, prorektor i rektor Univerziteta umetnosti u Beogradu, umetnički direktor i selektor Bemusa. Erić je muzičko školovanje započeo u najranijem detinjstvu. Svirao je klavir i violinu, a diplomirao i magistrirao kompoziciju na Muzičkoj akademiji u Beogradu. Usavršavao se na Orfovom institutu u Salzburgu. Erićeva dela izvode ugledni domaći i inostrani muzičari u gotovo svim zemljama Evrope, u Americi, Kini i Australiji. Obiman je ciklus primenjene muzike koju je komponovao za pozorište i film. Predstave koje su režirali naši najznačajniji reditelji, zahvaljujući toj muzici, ispunjene su zvucima ovog vremena. Iz tog opusa izdvajaju se Erićeve kompozicije za predstave Medeja, Magbet, Proces, Dozivanje ptica, Hamlet, Život je san, San letnje noći, Čekajući Godoa, Banovi strahinja, Karolina Neuber. Erićeva muzika u pozorištu nije samo ilustracija, ona je znak, komentar i značenje. Ali i čitavo pozorište je sa njim kada komponuje svoja autorska dela. On je tada sam svoj dramaturg i reditelj, čitav orkestar i izvođač. Ja sam se to isto često pitao i sad ispade da su mi, da mi je pokojna majka pričala o tome jako mnogo, da sam ja nešto ko beba, išao sam u bolnicu i onda zabavljao sam pacijente po sobama, jer sam išao okolo i pevao sam, tako da su me, vodili su me kome majmunče. Nisam ja tad pomislio da ću se uopšte baviti muzikom sve, ali su mi valjda roditelji i svi drugi govorili, o, pa ti ćeš to. Onda sam došao u osnovnu muzičku školu, nižu, pa je ispalo tu da sam kao talentovan, pa su me gledali ovako, a, pa da, to će biti. Tako da se, stalno se to nešto se ponavljalo u mom životu, ali ja do kraja nisam mislio. Ja sam i maturski rad, i upisivanje radio iz fizike, tako da u 5. gimnaziji ja sam bio prirodni smer. Išao sam paralelno u muzičku školu, svirao klavir i violinu i u gimnaziji sam bio poznat kao muzičar, a u muzičkoj školi kao gimnazijalac koji ne vežba dovoljno. Jer ako hoćeš da se baviš muzikom, ti moraš sve vreme da posvetiš. Zato su se oformili neke muzičke gimnazije gde si ti u stvari vrlo ograničeno išao na te predmete, sve moguće, a ostavljali su ti puno vremena za vežbanje. E, ja nisam išao u tu muzičku gimnaziju, nego sam navraga išao u 5. gimnaziju i to prirodni smer, bar da sam išao na društveni, imao bi malo više vremena. Ovako je sve to bilo naopako dok nisam došao na fakultet, znači na akademiju tadašnju muzičku. E, tada je sve u stvari prekinulo i tada sam ja prestao da se bavim raznim drugim stvarima, prestao da mislim o tome šta ću raditi, jer je moj profesor Rajičić, kod koga sam ja upisao i studirao kompoziciju posle do kraja, rekao mojim roditeljima, ispišite ga iz svega što on sada radi, on će se baviti ovim. Bilo je mene u pozorištu na sve mile načine i pre toga. E, onda odjedan put sam počeo da se u stvari bavim tim pozorištem i
kada je Sonja Vukićević otišla iz Narodnog, kad smo počeli da se u Centru za kulturnu dekontaminaciju, kad sam počeo da radim te koreodrame sa Sonjom, Macbeth, Proces, onda kad je Haris Pašović radio Ptice u Jugoslovenskom dramskom, dakle, to su praktično moji počeci. E, onda je to nešto krenulo, tako da sam počeo u stvari redovno da radim i za pozorište, a da se bavim komponovanjem onoga što je bila osnova moje umetnosti, a to je da komponujem za koncertnu i drugu umetnost koja nije vezana za nešto što će se, tako da kažemo, primeniti ili na pozorište ili na film, nego ja pišem muziku, to se izvodi i to je to. Ja, na ljubavni rastanak, ja, na lepotu cveća, ja. Postoji razlika tako što je, ne mogu da kažem da ste potpuno slobodni kad pišete svoju muziku, tu naravno postoje, nisam ja ni prvi ni posljednji koji je imao jako puno porudžbina, vi u toj porudžbini imate potpuno jasno ograničeno koji će biti ansambl, koliko će nešto trajati, koliko će to instrumenta svirati, šta će to biti, tako da ta sloboda je uslovna. A recimo, kad radite primenjenu muziku, pogotovo muziku za pozorište, vi razvijate neku temu muzičku koja odlično, na primjer, pasuje za taj početak, ali onda odjedanput ili reditelj ili već pisac ili kako tekst ide, kraj, gotovo, idemo u nešto drugo. E, šta vi tada radite? Vi tada seckate svoju muziku. Dakle, ako ste krenuli u neki razvoj, to vam je kao da krenete da trčite i sad imate cilj, vam je 100 metara i vi negde na 50 metara vam neko kaže dosta, hvala, ne treba više. Vi dobijete, na primjer, neki zadatak i onda odjedan put kad dođe proba, konstatujemo, au čoveč, ovdje nam fali minut i po. E sad, minut i po nekome deluje malo, nekom deluje mnogo, ali minut i po znači ponovo snimate muziku. Ponovo pišete, zovete muzičare, studio, ajmo sad minut i po. Onda kaže, ne treba na minut i po, bolje je bilo minut i 20 sekundi. To je nešto što vas ograničava u toj slobodi. Ako pričamo, da li je to sasvim slobodno? Pa nije, mnogo manje je slobodno nego bilo šta drugo. Zaista morate da primenite i da kažete, ne u određenim intervalima da kažete to što treba da kažete, nego ti intervali mogu da se menjaju od danas do sutra. Na današnjoj probi sve je bilo u redu, na sutrašnjoj probi i to traje do premijere. Jedino na premijeri kažeš, a sad je kraj. Ti si ubica čovjeka za... Ja prvo dobijem tekst od reditelja, mislim da to kod svih ide tako, pa kad dobijem taj tekst, onda ja na osnovu tog teksta u stvari vidim koja je to vrsta muzičkog izraza koja će se tu aplikovati, koja će biti pogodna za tu predstavu, a onda kreću ozbiljni razgovori sa rediteljem. Glumci su negde posljednji, iako ne kažem da je to dobro, ali kad to dođe do glumaca, kad dođe do podele i kad počnu probe, koje su naravno, vi znate, to probe su na početku bez kostima, bez scenografije, probe su na goloj sceni, nema ništa, vi u stvari radite tekst i probijate se kroz tekst i onda to polako počinje da poprima neki svoj oblik koji će imati na kraju. E, tu se negde počinje da meša i muzika polako i u stvari glumci tu nemaju toliko mnogo uticaja na to kako će izgledati, ali imaju uticaja u smislu da ih to na neki način podiže ili ih na neki način, kako da vam kažem, znači im za njihovu emociju ili im ne znači ništa. Ili im smeta potpuno, pa kaže skidaj tu muziku ili već... Ja nisam bio često u situaciji da skidam muziku, ali dešavalo se.
probe su jako važan deo tog procesa i na probama se rade ne samo korekcije, nego se po neki put na probama rađaju i prave ideje. Tek vam na probi, kada glumac u stvari kaže to što ste vi pročitali 1000 puta, imali ste jednu emociju i mislili ste da je to sve tačno, napravite, na primjer, neku skicu muzike koja će se posle snimati, svirati, dođete na probu i konstatujete, ja, ovo neće da valja. Ovo uopšte nije ta emocija. Desilo bi se to dosta puta i u stvari probe su strašno značajne. Ja gledam da od početka prisustvujem probama i da u onoj meri u kojoj glumci savladavaju tekst, ja savladavam to kako će muzika pratiti taj tekst. I morate da se prilagodite situaciji i nivoi muzike moraju da budu prilagođeni nivou glumačkog izraza i govor, a ne da slušamo koncert, a glumci tu sad nešto pričaju, pa neće biti. Muzika je tu po strani, ali recimo, jako se dobro primeti kad je ukinete, pod znacima navoda. Kad kaže se, ajmo bez muzike, i sad vidiš kao, jao, pa nemoj, ne. I onda konstatuje i glumci, svi konstatujemo da to u stvari puno znači. Koliko god da je tiho i koliko god da se jedva čuje, mene je pozorište uvek vuklo i nije čudo što sam se ja toliko bavio pozorišnom muzikom i što sam se aktivno umešao u taj proces. Kažem, mogao sam da ostanem nekako sa strane i da ne radim to, nego da se bavim samo ovom koncertantnom muzikom, tako, jel? Kažem, apsolutnom, gde sam ja kompozitor i to je to što uradim, a da se ne mešam u ovaj posao gde u stvari se ne očekuje tako mnogo od nekog kompozitora koji je uspešan koncertni kompozitor ili radi određeni tip muzike sa uspehom, da se sad on pod znacima navoda primenjuje i da ga nekako seku i seckaju kako ko hoće. Meni to nikad nije ličilo na to i nikad mi nije izgledalo da je pozorište nešto u mom smislu, u smislu umetničkog izraza, da je to nešto manje vredno što ja tako radim. Neki put su mi neki rekli, kaže, ma što se ti sa tim pozorištem uopšte petljaš? Sedi, brate, piši za taj Kolarac i gotovo. Sad, neću da vam kažem, to su ozbiljni ljudi, rekao bi čovjek. Kažem, pa nemojte tako, to je jako važno. I nekako ispadne na kraju bitno kad vi sa svim tim iskustvom i sa nekim talentom, znanjem ili nešto, ako ga već imate za određeni tip muzike ili za muziku uopšte, ako to primeniti u pozorišnoj predstavi. Onda se to valjda čuje. Kad slikate, kad pišete, kad komponujete, uvijek ste sami, to se podrazumeva. Strašno ste usamljeni i sve ono što treba da dođe samo vama i vi to treba na neki način da prenesete na papir, zavisi u kom ste mediju. Ja moram da prenesem u note, da sviram, da posle će to neki drugi svirati i tako dalje, ali note moraju da budu napisane da bi moglo nešto da se odsvira. Ali to morate da radite sami, tu nema ko da vam pomogne. A kad je u pitanju pozorišna muzika ili nešto, tu je proces je malo drugačiji. Vi sad sedite sa drugim ljudima koji, ne znam, glumac, traži način kako će da kaže taj tekst, gleda kako će to da osvetli, kako će to sve zajedno da napravi celinu. Dramaturg gleda kako da od toga napravi dramski tekst koji će biti, a sad ste tu i vi koji gledate šta tu može od muzike. To je nekako zajednički kreativni trenutak koji meni prija da se malo izmestim iz ove usamljenosti čistog kompozicionog procesa koji moram da obavljam sam. Naravno, i ovo morate da pišete sami na kraju i morate da odete kući s te probe i da nešto uradite
jel, da biste se vratili na probu, ali ipak ste u celom tom procesu umetničkom nastajanja nečega, ipak niste sami. Sve je to od Neverina. Sjutra kad dune bura, sve će biti lijepo i dobro ko što je i bilo. Sve je to od noći, kad bi sad izgrijao mjesec, bile bi ko što smo bile i prije. Ma nemojmo se jedit, što bi mi jedna bez druge. Volim da postanem reditelj, volim da postanem dramaturg. Sve je to potrebno jednom običnom muzičkom komadu koji ćete, naravno, sešćete mirno u fotelju i slušat ćete ga, nećete ga videti. Mislim, imat ćete neke asocijacije, verovatno i vizuelne, ali one ostaju autonomne i ostaju lične. Nemate vi neku zajedničku asocijaciju, osim kad je u pitanju film. Ali ako ste na koncertu i slušate muziku, ne gledate, recimo, neki veliki rock band na sceni, nego slušate šta vam svira neki kamerni ansambl, neku malu noćnu muziku ili malu dnevnu muziku, pošto je noćnu već neko napisao, onda kad sve to gledate, vi to vidite samo u svojoj glavi. Inače, vi slušate muziku. Sad, ja volim da u muzici to postoji i ako nema muzika neku svoju dramaturgiju, ako nema logičan početak, logičan kraj, logičan razvoj muzičke misli, gde svaka muzička misao, svaka kao scena, mora da traje određeno vreme. Ne sme da traje previše, ne sme da bude preduga, ne sme da bude prekratka, mora da bude tačna. To vam isto u pozorištu. Ako vam muzika nije tačna, vi imate šansu da vam neka jako dobra muzička tema ili nešto apsolutno propadne. Predugo traje. Ili je bila prekratka, a vi odjedan put ostanete kao što ne traje još. E pa to je. Dakle, tu morate da budete dobar reditelj, morate da budete dobar dramaturg da biste dobili neku dobru muzičku celinu. Tu potpuno isti posao s tim da ste sad, kada je samo muzika u pitanju, tu ste vi sve. To vam zavisi od reditelja i zavisi u stvari od nekog novog doba ili novog načina, novog iskaza i izraza, pre svega rediteljskog i naravno glumačkog. Ja sam tu došao i reditelji sa kojima sam radio bili su nekako nosioci tog novog izraza. To je bio Haris Pašović, to je bio posle Nikita Milivojević. Mislim, ja sam zaista radio sa ljudima koje jako, jako respektujem i od kojih sam jako mnogo mogao da učim, recimo sa Miječem, sa Vidom Ognjenović, sa Zaboraviću, reditelja. Radio sam sa svima, ali sa Nikitom sam radio najviše praktično i radio sam dosta sa Pašovićem. Ja ne znam tačno šta je savremeno i ja ne želim, recimo, da budem po svaku cenu savremen. Nisam od onih koji misli da ukoliko mi neko kaže da mi je umetnost ili da mi je muzika savremena, da je to onda po svaku cenu dobro. Naprotiv, mora da bude dobra, mora da, negde mora da bude, najlakše mi je da kažem da bude tačna. Da vi imate emociju koja, da se ne osjećate prevarenim i da se ne osjećate da je to nešto što ne pripada mestu, ne pripada tom ambijentu, nešto što je vezano za doba u kome mi živimo. Ne mislim da je u pitanju moda, ne mislim da morate da nosite određenu obuću, određenu odeću, ali mora pripadati ovom dobu umetnost koju radite i to je onda savremeno. Lako je vam? Lako je tebi. Tebi kad se sve smuči, ti uzmaš topa, raspališ po rovatima. Šta ja da radim? Treba li da znam da će da dođe neki ranjeni kreten iz Moslavine? A dotle da sedim i vezam, svilem pokrov na dan manastiru. Jebem te blesavog.
Nemoj psovati, jel, ljebati. I ti psuješ. A drugo je to. Ja kad opsujem, to je onako. A ti kad ga izvališ, to ko da je zapravi. Što se samog procesa komponovanja tiče, ja mislim da tu nema mnogo. U tehnološkom smislu brži smo. Imamo praktično imati kompjuter. E sad to mnogi nekako mešaju, brkaju te dve činjenice da sad kompjuter može da komponuje umjesto vas. Ili kompjuter ti pomaže u komponovanju. Ma ne, kompjuter ti pomaže u onom tehničkom delu posla, ko što je pisaća mašina bila naprednija od gušćeg pera. Ne moraš da umočiš svaki put u mastilo i da oštriš gušće pero da bi ti sve to ispalo. Nego kuckaš na mašini, e sad kuckaš na kompjuteru gde ne moraš mnogo da lupetaš nego po onoj tastaturi, lakše ti je, brže izlazi, možeš da formatiraš tekst kako hoćeš, sad govorimo o piscima, ali slična je stvar kod nas. Mi imamo neke kompjuterske softvere koji su pomoć u pisanju nota i u prepisivanju nota, i to je jako velika pomoć, to strašno ubrzava proces. Ali suštinski ne menja proces komponovanja, dakle ne menja onaj put muzike koja iz tvoje glave mora da izađe na papir. To se nije promenilo. Ako hoćete da radite pozorišnu ili filmsku muziku, morate taj proces da vi sami znate, umete da dovedete do kraja. Ukoliko to ne umete, ukoliko zavisite od velikog broja ljudi, imate malo šanse da postignete tu rezultat. Jer vremena su kratka, rokovi su kratki. I vi sad kažete, ja sad idem na snimanje, imate mix pult od 32 kanala, audio naravno. Tu su mikrofoni, svi stoje vam nojvani, imate jako puno aparature, to sve morate da postavite na pravo mesto, gde stoji mikrofon za klavir, gde stoji mikrofon za violinu, gde stoji za klarinet. Sve to kad ste namestili reglere, sve kažem idemo snimanje, dirigujete, a pre toga ste komponovali. Ukoliko vam za sve to trebaju ljudi i snimatelji, i ova i ona i sve, vi to nećete završiti. Zato što angažujete jako veliki broj ljudi koji svi moraju nešto da rade. Morate sve da znate da biste mogli brzo da uradite. Tika! Tikane! Kikašu! Kikašine! Brajo! Meni je mnogo drugačije i ja osjećam da se izgubio taj ambijent za savremenu muziku iz nekog vremena kada sam ja bio mladi, da danas studenti i mladi ljudi nemaju gde da plasiraju to što se ranije zvala savremena muzika ili savremena umetnost. Ne zaboravite, ne znam, u vreme kad se ja imao 20 godina i sve, mi smo išli u SKC, tu je bila Galerija Srećna nova umetnost, tu je dolazio Jozef Bojs, tu je Marina Avramović držala svoje performanse dok nije otišla. Čekajte, to su sve, znači, tu ste bili na nivou apsolutno onoga što se dešavalo i negde u Evropi. Danas to nije baš tako, premda se i u Evropi znatno suzio taj prostor. Vrlo malo imate mogućnosti gde će da se izvodi ta savremena muzika i uopšte savremena umetnost, ali je nešto bolje nego kod nas. Ipak ima naših mladih ljudi koji su otišli pre 10 godina ili sad skoro otišli tamo i koji se već znatno više izvode od svih nas tamo, jer je tamo njihov život i zaista su vrlo uspeli, tako da mi bi trebali o njima mnogo više da znamo i mi bi njihova imena ovde trebali mnogo bolje da znamo s obzirom na to šta su oni postigli, bar kad je u pitanju ova vrsta muzike kojom se ja bavim. Individualni pristup je tu dosta značajan i ono što morate da pazite to je da se ne desi da to budu umetnici koji će ponavljati vaš izraz, koji će gde će se znati da su oni bili kod vas ili da su studirali sa vama po tome
kakvu muziku rade ili šta rade ili kako slikaju ili kako vajaju, odmah pogledate, a pa znam, ti si studirao kod tog i to. To ne bi smelo da se dešava. Oni moraju svi da imaju svoj izraz. Ja sam odmah počeo da se bavim posle završenih studija kao asistent pedagoškim radom i to je veliki deo moje biografije. Sa jako mnogo studenta sam radio i ja sam u stvari ponosan na to što su oni poprilično različiti među sobom. Ali su svi imali ljubav ili razumevanje prema pozorištu. To ne bi imalo smisla da im nisam tu ljubav pokušao da prenesem. Mene su razne želje minule. Pravo vam kažem, ja sam se puštao tome. Šta me zanimalo, to sam radio. To sam rekao i svojim kolegama svoje vremeno. Što ti kad znaš da sviraš i klavir i violinu, šta te sad interesuje kompjuter? Pa da sviraš kompjuter. Eto, interesuje me. Nema objašnjenja, nego interesuje me. Tako da ne znači da je svirati kompjuter ili upotrebljavati kompjuter bolje od sviranja klavira ili da je važnije ili da ovo jedno treba raditi, drugo ne treba, ali ne znači to da treba bežati od stvari koje te zanimaju. Ja nisam bežao od stvari koje me zanimaju, tako da kad je u pitanju ostvarenosti, kad se postavi to pitanje da li si ostvaren, pa da, ja sam svoje želje nekako uspevao da artikulišem i da zadovoljim kroz bavljenje raznim stvarima. A tu mi je pomoglo i pozorište, moram da priznam. Dosta su mi pomogle umetnosti kojom se ja ne bavim. Tu je, jel, i kad je u pitanju i slika, tu je i film i nešto. To je nešto što je meni bilo, što je meni jako mnogo pomoglo.